A kaži mi, kad gledamo digitalni advertising generalno, kad ga poredimo sa televizijskim advertisingom, sad uglavnom postoji to uverenje da se ove televizijski zanemaruje, da idu u drugi plan, da sad tu nema inovacija, to je za stare ljude, to prolazi evolucija, nas vodi ka digitalu i idemo dalje. Međutim, da li je to baš tako? Apsolutno ne, ne znam da li, evo sad kao napravit ću pauzu, zato što nećete moći da verujete ovome, ali televizija je u ovom trenutku mnogo progresivni mediji od digitala. Zaista je ta, i na globalnom nivou. Znači, nije to sad, ljudi često kažu, jeste, kod nas ljudi gledaju TV, ali u svetu ne. Ja ono što volim da se ogradim, uvijek da kažem, ja to nazivam doba sveprisutnog TV-a. Zašto? Zato što danas televizija više nije jedan televizor u dnevnoj sobi, pa porodica sedne i gleda. To vreme gotovo, u velikoj meri. Ali i kad ti gledaš sadržaj na tvom telefonu i na tvom laptopu, to je televizija. Kako ti kažem, Netflix je televizija. Mislim, imaš ekran i ti gledaš to. Tako da, u tom smislu, kad gledamo tako televiziju, baš zbog tih streaming servisa je vrlo progresivna. S druge strane, imaš situaciju, zašto je digital postao toliko dobar? Zato što imao podatke. Znači, podaci su ti koji su hranili digital advertising, da on dođe na neki visok nivo. E, danas i televizija ima podatke. E, u tome je razlika i to omogućava onda televiziji da mnogo drugačije radi stvari nego što je do sad radila. Tako da ti, recimo, imaš sad situaciju da ti imaš u Srbiji bukvalno u globalnim razmerama inovativan projekat Addressable Advertising Vida, koji omogućava da nas dvoje u realnom vremenu gledamo istu emisiju, a da nam se plasiraju različite reklame na televiziji. Što je stvarno, to bukvalno nigde u svetu nije urađeno. Ima par primjera kompanije koje su to uspjele da urade u takozvanom catch-upu, a to je kad vraćaš neki program koji je već prošao, ali to je tehnološki dosta lakše nego u real time-u to uraditi. Tako da televizija se stvarno nekako sad bori, jer sad televizija ima podatke pa zna kako da te targetira s boljom reklamom nego evo on gleda taj film. Da, da. Razumeš, tako da tu negde televizija sad stvarno dosta napreduje, dok s druge strane imaš digital koji u određenom, da kažem, meri i kaska. Ti na digitalu sad imaš samo nove društvene mreže koje postaju velike, imaš neke promjene vezane za influencere, to isto za koronu zanimljivo. Znaš ko je najviše profitirao od korone? Fitness influenceri. Svi počeli da vežbaju za vreme korone da, i fitness influenceri su imali ogroman boom, oni su jako dobro naplatili to. Tako da takve neke stvari imaš na digitalu, ali to su sitne promjene. Jasno. Znaš, nisu tako veliki. Vi se dosta bavite istraživanjima, naravno, mnogo tih istraživanja objavljujete javno. Svakako, neke od najzanimljivijih istraživanja su razlike u ponašanjima između generacija. I onda je sad ustalio se da neki izraz like generacija. Pa ajde malo da popričamo o tome. Dakle, da vidimo šta je like generacija, koji je to vremenski raspon koji ona pokriva i po čemu se, recimo, oni razlikuju od millennials. Onako, krenemo malo uopšteno pa ćemo da idemo u detalje. Znaš šta, ja moram odmah da kažem, ljudi kad pričamo o generacijama često kažu, eto, kao kako je glupo generalizovati stvari. Apsolutno, pogotovo u vreme personalizacije. Međutim, baš ono što sam ti malo pre rekla, neke vrednosti, neke stvari koje nas obeleže kao jedinke su iste. Tako da u tom smislu te generacije su i počele da se posmatraju po nekim ključnim događajima, a onda su prevedene u godine. Tako da tebi baby boomeri su rođeni posle Drugog svjetskog rata, pa smo mi izračunali koje su to godine, ali njih je to obeležilo, taj Drugi svjetski rat i vreme posle toga šta se dešavalo. E tako i za millennials je bilo, njih je obeležio internet. E sad, baš zbog toga što internet nije svuda isti, to se malo razlikuje globalno. Pa ti recimo imaš situaciju da su millennialsi globalno od nekog 80. godišta, mi smo ih gledali čak od 95. na primjer. Zato što je internet kasnije došao kod nas, znaš. Mm-hmm. Tako da u tom smislu te generacije ne možemo da kažemo jasno, ok, mi smo gledali, ne znam, generacija like, smo gledali od 2000. godišta. Mm-hmm. Što jeste zanimljivo s obzirom na 99. i 2000. i sve promjene koje su se desile, oni su prosto se rodili i odrasli u nekom drugačijem kontekstu od nas. Tako da kad pričamo o generacijama, mnogo je bitan taj kontekst. Mm-hmm. E sad, ono što je zanimljivo i za jednu i za drugu generaciju, za razliku od globalnih, jeste da ti imaš situaciju da globalno su to sve liberalnije generacije. Sve više takozvani stanovnici sveta brinu o ekologiji, brinu o zemlji, tako posmatraju. Mm-hmm. Kod nas imaš generacije tradicionalista, ogromnih tradicionalista. I to se vidi i za millennialse i za like generaciju. Mi Ajde, daj primere. Pa, na primjer, ako gledaš šta je njima važno, ko su njihovi heroji,
pod broj jedan i jednoj i drugoj generacije porodica. I kad ti sad pitaš kao zašto baš ti je heroj mama, oni su jako svesni, oni kažu mi smo gledali naše roditelje koliko im je bilo teško. Oni su heroji kako su preživeli to. I tu se negde, znaš, setovala su se ta očekivanja onda. S druge strane... Što je pozitivno, ajde tako kažem. Jeste pozitivno, nego hoću da kažem, znaš, to nemaš negde globalno, nemaš situaciju da si da, kao gledao da. Svoje roditelje koji kao nemaju pare za da, hleb. Da, odlična point. I samo to isto da podvučemo da je, možda bi neki očekivali da će na talas ono nekog pesimizma, ah, propade nam omladina, da očekujući uzori da budu Legija, Ceca ne. Ili Mladić. Ima neki. Džepova neki tu i tamo, je. Mislim ti ćeš to sad utemeljenije da pričaš o tome, ali ovo sad zanimljivo da su, da kažeš, tradicionalni neki faktori isplivavaju prvi plan. Tako je. Ali ima i drugih nekih zanimljivih detalja, doćeš vjerojatno do toga tipa mislim, za uvek ima, obavezno ima služenje neki... vojnog roka da, i tako da. Dalje. Da. U tom smislu, apsolutno, znači 2/3 dečaka koje smo mi ispitivali su bili za služenje vojnog roka. Mislim, to je ogroman procenac. To je jako čudno. Kako ti tumačiš to? Mislim, šta ovako... Pa baš iz tog nekog osjećaja pripadnosti. Oni imaju jako izražen osjećaj pripadnosti ovde gde su. Mnogo njih mašta da će možda nekad negde otići. Ali sad su tu gde jesu i nekako, znaš, imaju baš jako osjećaj o tome. Čak i vrlo mladi. Mi smo ispitivali neke koji imaju 11-12 godina. Znaš, ja nešto kad sam se vraćala, ja sam 11 godina, nije me baš bilo briga mnogo. Oni vrlo, vrlo nekako znaju te stvari. Mi smo ih čak pitali za različite ljude, da li znate ko je ovo, pa smo bacili neki političare. Oni znaju. Znaš, to je meni bilo vrlo zanimljivo. Oni znaju ko su ti ljudi, čuli su za ta imena. Oni, masa njih čita vesti. Da. Znaš, da, kao to da. Je totalno nama bilo wow kad smo radili istraživanje, kao ne bi očekivao to. Mislim, ima tu isto ta tradicionalnost se vidi kad ih pitaš za uzore mnogo istorijskih ličnosti iz srpske istorije. Jako puno. Vladara. Da. Tu se isto vidi nekako, znaš, nisu neke ono kao progresivne struje, znaš, kao, mislim, javit će se ponekad neko, ali ja bi ja to očekivala, ne znam, da neko kaže Ilona Maska, nemam pojma, ono, kao, eto. Voleo bi baš da budem Elon Musk kad porastem. Ne, car Dušan, kao, znaš. Tako da to su neke jako stvari... Jako zanimljivo. Jeste, da. To je stvarno jako zanimljivo. E sad ja uvek volim da kažem da neke stvari, kad istražuješ tako mlade ljude, moraš nekako da paziš šta je odlika generacije, a šta je odlika životnog doba. Zato što to neko, recimo, buntovništvo, koje su mnogo potencirali za milenijalse da su buntovnici. Svi tinejdžeri su buntovnici. Znaš, to će da prođe. Nisu oni kao generacija buntovni. Uopšte, što je vreme i pokazalo. Da. Mislim, ako se sad vratiš unazad, uopšte nisu buntovni. A svi su govorili, eto, raste nam generacija buntovnika. Ne, nego klasični tinejdžeri, sve im smeta. Tako da negde, uvek kad radimo ta istraživanja, moramo da pazimo, pogotovo sa tako mladim ljudima i mi onda volimo da pratimo, znaš, šta se dešava, gde su oni za 2 godine, pa za još 2 godine. Znaš, da vidimo kako se stvari menjaju i da li su prosto neke vrednosti odbacili, prevazišli, prerasli, ili su nešto kao stvarno da. Utvrđene vrednosti. I ono što mi izvini, još bilo mnogo zanimljivo za njih, s obzirom da oni rastu u vremenu ono, estetske hirurgije i lepote kao imperativa, zapravo kod tih mladih oni su jako zadovoljni svojim izgledom. Njih to ne zanima. Kad pitaš koliko bi se njih podvrglo ili misli da će se podvrgnuti estetskoj hirurgiji, jako su mali procenti. A to je baš nekako isto kontra možda ovih nekih globalnih trendova, posebno u Americi. Sad pao mi napad, to je novi film, Social Dilemma, gledala si ga verovatno. I generalno tu sad, iako većina kaže, ja se slažem da je film onako neko deluje kao da je snimljen pre par godina, mislim, kao nije otkrio ništa revolucionarno. Ništa novo, da. Ali samo ti trendovi po pitanju te kao zabrinutosti da se mladi mnogo više sad opterećuju izgledom i pre svega usled, ne znam, TikToka i svih tih video... Filter generacija. Da. Ajde da se vratimo novo, da kažemo, konvencionalnije ponašanje koje je relevantno za tržište, to ono ponašanje na polju potrošnje, kupovine roba i usluga. Da li tu sad možemo neku generalizaciju da izvedemo između like generacije, millennialsa? Šta su ključne razlike u ponašanju? Pa, znaš kako, ova like generacija, oni su još uvek u principu klinci, oni nemaju novac da kupuju sami. To je isto, ono, caka nekako kod brendova, mnogo često zanemaruju te mlade generacije zato što nemaju kupovnu moć. Samo da se vratimo ponovo na godine, znači like generaciju od 2000-te na ovamo, recimo, možemo uzeti. Da. Ti najstariji, recimo, da imaju 20 godina. 20 godina, da, oni su još uvek jako mali procenat njih ima bilo kakvu kupovnu moć. Tačno, i ne pitaju se o brendovima koji se kupuju, dalje to mama ili čak ako žive sami. Mislim, nasleđuju iz kuće. To smo isto videli kod mase brendova, da oni prosto automatski nasleđuju ono što se kupovalo u njihovoj kući.
To je recimo meni fantastičan primjer, jedno kad smo nešto za Niveu radili, pa plava Nivea kao, znaš, znaš koja je to emocija? To je moja baka mazala. Aha, da. Baš se sad vraćamo na tu tradicionalnost kod nas. Da. Znaš kako moja baka izgleda kao mazala je tu kremu? E, tako ti uglavnom ide za sve brendove kod tih mlađih. Mm-hmm. Za te, da kažem, kućine brendova. Ajde sad, naravno, ne bira ti mama majicu, nego da, biraš da, sam. Da. Ali za svaku generaciju postoje neki brendovi koji su kao iconic za tu generaciju. Mm-hmm. I ti, recimo, ako malo pogledaš like generaciju, recimo, masa njih nosi Supreme. Supreme se probio fantastično kao neko obeležje te generacije mm-hmm. na papiri. Mm-hmm. Ja sam u jednom trenutku čak i u Beogradu videla masu tih šuškavaca. Ono, nije mogla se živi od toga, jer je kao... I Duksevi, oni posebno. Jeste, da. Zato što je to u njihovoj generaciji kultni brend. A zašto je to tako? Nemam, evo, jako, ne, iskreno kao istraživač, ali, nemam pojma. Osjećam pojma. Se mlađe ovako kad kažete na papiri. Jel da? Ali to je stvarno, ono, posebno to i Duksevi, te jakne su, što kažeš, ono, stvarno se vidi to kod mlađih, 18, 17, 19 godina. Ali znaš kako tu, u tim mlađim generacijama influenceri i poznate utiču, ličnosti da, imaju ogroman uticaj, ogroman. Ajde sad, ok, pre nego što može nešto ko imaš isto značajno oko influencera da kažeš, da pričam malo o tome kako oni komuniciraju, kako like generacija komunicira u odnosu na millennials. Znači, pričamo o društvenim mrežama, pričamo o kanalima komunikacije. Kako se ti tu uvidi? Znaš kako, recimo, kad pričamo o medijima uopšteno, oni televiziju, recimo, jako slično gledaju, a drugačije od drugih generacija. Šta se desilo? Ti si ranije imao situaciju da, evo, bar kod mene, kao TV ceo dan radi, uključen, eto, tu figurira nešto, pa ti ponekad nešto pogledaš. Ove generacije dolaze po vrlo konkretne stvari koje ih zanimaju. Utakmica, film. I gotovo nikad ne gledaju linearno, nego ja ću da vratim kad meni odgovara. To se sad ponovo vraćamo na to da oni diktiraju. Mm-hmm. Ja ću da radim stvari kad meni odgovaraju i ti moraš to da mi omogućiš. I kao mediji, i kao brand i sve ostalo, znaš. Što se tiče digitala, društvene mreže su tu apsolutno, znači najveći mediji za njih, samo što su oni na različitim mrežama. Mm-hmm. Jer imaš taj paradoks da onog trenutka kad stariji uđu na neku društvenu mrežu, mlađi odlaze. E tako je bilo kad su stariji ušli na Facebook, mlađi su pobegli na Instagram. Sad kad su stariji ušli na Instagram, klinci su pobegli na TikTok. Mm-hmm. I to je nešto što je potpuno normalno, mislim, to se dešava već godinama iz generacije u generaciju. Tako da tu se oni negde razlikuju, millennials i to i dalje su oni na Instagramu dosta jaki, čak i na Facebooku, dok ovim klincima to uopšte nije zanimljivo. Oni su mm-hmm. na Snapchatu, na TikToku, na Instagramu ponešto gledaju, ali to se zaboravila, kažem, vrlo važna odlika te generacije, oni se jako plaše šta njihovi vršnjaci misle o njima. To im je izuzetno važno. E, baš zbog toga da ne bi ispali glupi, smešni ili bilo šta, oni ne kreiraju kontent, ne daju nikakav feedback. Mm-hmm. Njima je mnogo važno šta ćeš ti misliti što sam ja lajkovala ovo. Bolje da ne lajkujem, za svaki slučaj. Mm-hmm. I sa njima će nama kao agenciji i brendovima će jako teško biti da vide kakav je taj engagement koji se meri jako puno na digitalu. Koja je moja povezanost s tvojim brendom? Jer ja možda super volim tvoj brend, pratim te, ali ti nikad neću lajkovati ništa. A to, to ste uočili u značajnoj, da kažemo, meri. Značajno meri. To nije nešto što je onako proletao. To je jako zanimljivo. Jako je to izraženo kod njih. E, u tom smislu su oni prvo, što se Instagrama tiče, otišli na story i na taj, ja ga zovem, efemeralni sadržaj. Znači, ja ću da snimim story, pa ako sam ispala ružna i glupa, to će nestane za 24 sata. Ko je video, video je. Mm-hmm. Zbog toga, tu je Snapchat, recimo, najviše profitirao. Mm-hmm. Zbog toga što su svi kreirali sadržaj koji nestaje. Mm-hmm. Mnogo je manji pritisak kad stvaraš takav sadržaj, nego nešto što će ostane zauvek. I tu je u stvari se desio taj veliki pomak, ka Snapchatu od tih klinaca, pa sad i ka TikToku. Da.